Gospodine Petrović, ja ću počnem od one floskule koja se koriste obično, da nam je neko ponudio ovakav odnos snaga, da tako kažem, i rezultata pre početka prvenstva, kao povratnik ili uslovni debitant, sigurno bi prihvatio. Ovako na kolo pre kraja imamo pozitivan bilans, imamo dobru atmosferu, svuda smo odigrali dobro, ovde pobeđivali i eto sad protiv Spartaka imamo priliku da se ovo što sam rekao i proverimo još jednom na delu. Pa slažem se sa vama, pobjeda nikad dosta je u principu, možda nam ta jedna fali za nekako potpuni, da kažem, ugođaj, možda baš ona kod kuće protiv Lazareca, ipak nije lepo izgubiti utakmice kuće, ali generalno moramo biti zadovoljni i da kažem, rezultatima, a i igrom. Idemo u ekipi Spartaka i Subotice koja je onako prilično dobar tim, sigurno jedan od boljih ligi, oni imaju neke ambicije vezane za povratak u ligu, imaju to je klub sa velikom tradicijom, koji iznedrio dosta velikih igrača, trenutno su u usponu forme, imaju dobru atmosferu, dobili su zadnje 2-3 utakmice, dobili su Vojvodinu na strani poslednje kolo, sigurno sam da im ta pobeda daje krila. Odlična spoljna linija sa fizički dosta spremnim igračima, da kažem malo teža spoljna linija od naše, da ćemo sigurno imati malo problema u igri ispod table, pre svega njihovih spoljnih igrača. Prilično lagana centarska linija koja igra dosta široko i sigurno su favoriti oni u ovoj utakmici, ali kažem, da se ne ponavljam, svaku utakmicu idemo da odigramo onako muški na pobedu, pa ko bude bolji, nek pobedi. Bićemo pojačani. Pa Raonić je tu, ali on definitivno još nije spreman za sve napore, on se vraća iz povrede i evidentno je da fizički pre svega još nije na dovoljnom nivou spremnosti. Vidjet ćemo da li ćemo ga uopšte koristiti za tu utakmicu, bit će u sastavu. Očekujemo od njega da se dobro spremi u narednih mesec dana do početka ovog drugog dela i da tamo pokaže ono što zna u sledećem delu. Dobro, sve ukupno kada je u pitanju pirotski sport, u našoj akciji Ljudi za novo vreme, ekipa, prva ekipa vaša, je nominovana za priznanje, za nagradu, godišnju nagradu u sportu, tako da ovaj povratak i sve ovo što se događa, očigledno da na neki način je očitano i kroz eto takvu kandidaturu. Sve ukupno ovom godinom možete biti zadovoljni. Pa ja mislim da možemo i mi, i ljudi iz kluba, i uopšte celokupna javnost ovde. Posle to dugo niza godina smo se vratili u ovaj rang takmičenja. Solidno to izgleda u ovome mimo svih očekivanja. I nadam se da ćemo samo nastaviti tako u sledećoj godini.